I utisci. Prelepo. O Bože, predobro. Ljudi moji, predobro. Ludilo, a? Ludilo, ja ne znam kako dobro. Ovo mora da se duži. Dobar dan. Dobar dan. Dve seke. Dobar dan svaki dan. Dobar dan. Šta radimo danas? Danas skačemo sa padobranom iz aviona. 3000 metara, tandem skok Beograd, jel tako? Tandem skok. I dve seke. Čija je ideja bila? I jedva čekamo. Ko je stari, koliko? Mlađa će 5 minuta. Jer je ona Mogu je to. Mnogo je to. Evo ga, pusti noge, opusti se. Kamera radi. I utisci. Prelepo. Možda spustiš naočare na vrat. Kako. O Bože, predobro. Ljudi moji, predobro. Jao, evo ga. Joj Bože. Predobro. Joj, da mi se srekne utisak. Joj Bože. Znači, zadovoljna? Prezadovoljna, prelepo. Znači prelepo. Evo, seka je pre došla. A ja mislim da smo mi više uživali, a? Šta ti misliš? Prelepo mi je bilo. Ćao! Tandem skok Beograd! Tako je!